Драги мои, danas sam bila na Kaleniću i pogledajte šta sam kupila. I vi već znate da ću ja poslati veliki pozdrav i veliko hvala kome? Gospođi Nataše Božić sa Kaleniću pijice, jer ja sam kupila danas vrganje. Prošli put sam vam pokazivala kako ja mariniram pečurke, na primjeru kesten pečurki. A danas hoću da pokažem kako ja ostavljam obarene vrganje koje ću ja poslije da iskoristim ili za pravilno skuvanu heldu koju sam ja vam isto pokazivala ili za onu rusku čorbu od pečurka koju mi zovem gribovnica. Ostavljamo da sad kao zimnicu obarene vrganje. Hoćemo li? Prvi korak je da oljuštimo, očistimo pečurke. Ovako, dok su pečurke suve, mi ćemo da sad stružemo ovo, to što ostalo iz šume. Vidite kako? I sve nama će biti lijepo. I tako ćemo postupiti sa sve pečurkama. Provjerimo sve da nam budu čiste pečurke. Ne mogu da se uzdržam, a da vama ne ispričam. Jednom sam zatekla situaciju na Kaleniću kad prišla jedna ženica i kaže dajte mi pečurke, ali da ne budu crvljive, da ja ne bacam tako skupu robu zbog jednog crva. Zato ja kupujem pečurke kod Nataše Božić jer kvalitet je garantovan. Pogledajte kako je lepa pečurka, kako je ona čvrsta. I nikome ne plaćam za reklamu i niko ni meni ne plaća za reklamu i ja kao obična mušterija plaćam redovnu cenu na pijice. Ali ipak Nataša veliko hvala za odlične pečurke. Sljedeći korak u pripremi naših vrganja je da ih potopimo u hladnu vodu i vodu malo da posolimo. I takaj nekaj odstoji jedno pola sata do 40 minuta. Zašto? Namjerno sam uzela bijelu posudu da vam pokažem šta će biti poslije pola sata. Ali vidite kako pečurke se dižu na gore, odnosno mora svaka pečurka da bude u vodi. Ja to pokrivam i stavim neki teret i tako da držim jedno pola sata. Prošlo je vrijeme i sad je prvo kuvanje. Već sam pristavila vodu da se prokuva i sad ono zašto mi držimo pečurke u hladnoj podsoljenoj vodi. Sad ću ja da stavim pečurke da se kuvaju, a vi pogledajte kakva je voda. Evo kakva je voda poslije prvih pola sata stajanja u hladnoj podsoljenoj vodi. Eto, zato ja obavezno držim pečurke pre nego što ih stavila da kuvam. Vidite, dragi moji, da počinje voda da vri i pojavljuju se penice. Prvo smanjit ćemo vatru i drugo obavezno da uklonimo penicu. I poslije uklanjanja penice, pečurke moraju da se prokuvaju još 30 minuta. Vaše? Pečurke su se skuvale po prvi put i sad su malo prohlađene. Sad, ja već znam kako ću ja da koristim obarene vrganje i sad ću ja njih da posjeskam, a usput da uklonim sve što se meni ne sviđa. I vama to preporučujem. Ostale su neke crne tačkice, sad ću ja njih da uklonim. Evo, tako. I sad ćemo pečurku da posjeskamo tako kako nama odgovara. Odlično će biti i za čorbu i za heldu, skuvanu po mojim zlatnim pravilima. Sada pripremljene pečurke koje smo otkuvali u prvoj vodi i posjekli tako kako nama treba, mi ćemo opet da otkuvamo. Opet će da se podigne pjenica, ali mnogo manja, i opet moramo da uklonimo tu pjenicu i opet da otkuvamo jedno 30 do 40 minuta. U toku kuvanja u drugoj vodi obratite pažnju
kao da su vrgani već počeli da se spuštaju na dno. Šta to znači? Gotovo je. Dragi moji, skuvali su se vrgani i sad ćemo samo da ih zapakujemo u tegle. A poslije, u toku zime, možemo da ih koristimo kako god hoćete. Dragi moje, evo napunili smo tegle sa barenim vrganjima. Pazite, obavezno vode, rasula, voda u kojoj se kuvala, da bude sve do vrha. Sad ćemo da poklopimo, zavrnemo i da preokrenemo. Dragi moje, danas sam vama pokazala kako ja barim vrganje za kasniju upotrebu u toku zime. Uvijek imam sveže vrganje. Kako možemo to da koristimo? Šta god hoćete. Bitno je da imate uvijek vrganje. A vi svratite, bit će još recepata, uvijek se nešto sprema.